Dakle, ovim svojim govorom želeo sam da ukažem na tih nekoliko činjenica koje zapravo mislim da nećete dozvoliti da se čuju na velikim medijima, kao što u ovom trenutku na velikim medijima ne može da se čuje uopšte glas opozicije, a dovoljan nam je dokaz to da već 8 meseci ni jedan lider opozicije nije gostao ni na jednoj beogradskoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, kakva je to vrsta demokratije u kojoj ne može da se čuje glas opozicije? To je pravo pitanje. Dakle, ovde ja vama postavljam pitanje, da li ste prevarili penzionere kada ste im rekli da nikada neće biti smanjivane penzije? Da, prevarili ste penzionere i to drsko, otvoreno, gledajući ih u oči, najsramnije moguće. Kada ste već to uradili pod izgovorom da sređujete finansije, pa što niste tako hrabro udarili na tajkune? Što niste tako hrabro udarili na strane banke koje deru kožu s leđa građana Srbije? Nego ste, jeli, najlakše je bilo udarili na stare, siromašne i u tom smislu nemoćne da vam se ozbiljnije suprotstave. Ja se ovde pozivam, naravno, i na sve one proteste sindikata penzionera, na proteste sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije. I njima se zahvaljujem na raznim materijalima koje sam od njih dobio da bismo mogli da predložimo ove amandmane i iznesemo ovu kritiku ove vlasti. Dakle, Dveri su ovde zajedno sa penzionerima koji ne veruju Aleksandru Vučiću, koji znaju da ih je prevario toliko puta do sada, koji dobro se sećaju vaših lažnih predizbornih obećanja i koji jednostavno ne mogu sada da vam iznova poveruju da